Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Zgodne i zanosne lepotice Barbike, lutke su koje ulepšavaju detinjstvo mnogih devojčica. Milica i Mila odavno su spakovale omiljene lutke i čuvaju ih za uspomenu. Za Mondo rado otkrivaju šta im je bilo najzanimljivije u igri sa Barbika. Najviše sam volela da se igram kao da pravim porodicu. Često su mi bile porodice samo Barbike, ne ovaj muškarci. I uvek sam imala male kao decu i tako. Nikad nisam pravila ni porodicu ni tako nešto, nego uvek, ne znam, samo ih preslačim i tako nešto. I nikad nisam volila sama da se igram, nego sa društvom. Pa ja sam se više bavila njihovim frizurama, poneku sam ošišala, ali grešam. Imam isti odgovor, nikad ih nisam šminkala, sam ih zato uvek šišala, farbala im kosu, ali nikad kao da sam ih šminkala. Lutke kao moćne igračke pružaju odraslima uvid u dečije osjećanja i interesovanja. Sa druge strane, one bude maštu kod deca. A lutka može da bude i sredstvo za bolje upoznavanje deteta kad dete vidimo kako razgovara sa njom. Znači, ako je ljutito, ako je raspoložen, ako slavi rođendan, to nam govori o tome da u porodičnim odnosima ima događanja, da, na primjer, bilo u gostiju, pa je to sada neko sređivanje iskustava dečijeg sa tog dana preko lutke. Kroz igru sa lutkom Barbikom, devojčice su rekle da vole da oblače i kostimiraju lutke i dopada im se jako što mogu da više tih odevnih predmeta promene i kreiraju to na svoj način. Iako obožavaju igru lutkama, većina devojčica ne teži da liči na svoju omiljenu Barbiku. Sa tim se slaže i Emilija, simpatična gospođa koja u svojoj kolekciji ima skoro 2000 Barbika. Da li ste možda nekad, pošto skupljate Barbike, poželjeli da ličite na Barbiku ili da li je možda vaša ćerka kao mlađa? Ne, moja ćerka, nismo, ne, nikad nije to ni ona pokušavala, uvek je ona ima onaj neki drugi stil, ona je volela rock muziku, uvek je tako nešto bilo u tom fazonu. Nije nas to vezivalo, niti motivisalo, niti volim taj lik Barbike. Ja nikad nisam volila ni da ličim na Barbike, ni tako nešto. Ja nisam nikad nešto posebno, ali sam ih onako, ponekad možda, malo. U 21. veku Barbike su dobile pravu konkurenciju, brat s lutke. Ipak, visoke plavuše još uvek vode u trci za omiljenu lutku. Pa, meni vrlo ružne, ali ne znam, nekad mogu da budu lepe, ali pored Barbika ne. Ne, nikad nisam volila brat s lutke, jer to su po meni potpune imitacije klasičnih Barbike, tako da... Nikad ih nisam ni volila, niti sam volila da se igram sa njim. Pa podeljena su mišljenja. Ako se vole brat s lutke, oni se najviše vole zbog frizura, zato što oni imaju bujnu kosu, dugu kosu i onda devojčice mogu da prave razne frizure, a barbike su ipak više za oblačenje i sviđaju im se zato što su zgodne i lepe. Za Mondo TV i Sveta Lutaka, Danica Čigoja.